ovdje je Bosnian Games, da ćemo igrati Minecraft Skyhouse, to je Skyhouse. Evo na svojoj snimao sam epizodu, napravio sam, znači, ovo ovdje, ali nešto me zezalo i pa sad snimamo koliko sati, 22, 38, ali nema mislim, šta ćemo da radit ćemo, šta, ne znam, evo Endermana bre, gdje, prepolo me sve pobjeglo, šalim se. Sad je Enderman, tu nije, ukrao mi je blok jedan, odakle, eno ga dolje, a slaže nešto dolje, dođi bre, pustimo ga. Ovaj zvuk ne nervira, pa ćemo ga smanjiti. Dobre, dođi te razvralim glavicu. Uzet ćemo kamera malo, već ćemo produžiti. Od tamo, ne da smo ovo epizod ćemo ukloniti nešto. To jest ovaj dio. Malo uklonit ovaj dio. Bundeva nek ostane ovdje. Tako. Koji ćemo ukloniti ovdje, ovo ćemo ukloniti. Eno Endermana, dođi meni pravo. Dobre. Uklonit ćemo ovo. Pa ćemo ovo staviti tu. Ovdje ćemo se ne zaleti voda, dobro tu ću pored baklje. Tu i ovako ovdje, što već nemaš kamene. Sad ćemo tu brzo. Music sound, music vetar. Skroz malo čuje, nema veze. Idemo dalje u kamenje. Dosta. Dođi vamo, čekaj mi. Ubu smo Endermana. Dakle, nismo dobili ništa šteta. Ovo ćemo zaugraditi tu. Ovako. Treba će nam još kamen, a prvo da napraviti pickaxe. Znači bar na koliko? 3. Evo, jedan. I nisam napravio, nisam stigla. Šta ćemo sad imamo li šta? Ovdje nijemo. Drveta ćemo napraviti, nema veze. Ne. Tako. To je tu. Ovako. Ajmo će pa ćemo spavati. I još nemam hrane, pa zato ćemo u epizodi napraviti farmu krava. Evo dan. Zaćemo što bude. Ljudi moji. A sve gledali, nema se. Još opet nam biti pšenica potreba. A tu ćemo morat uvedem po da kamena malo. Dosta će biti. Oće. Tu, tako. Tu je tu. Tu. Moram još 2. 1. 2. Sad ću napraviti pickaxe. Goveri. Tu ću iskopam kamen, tu napravit ćemo farmu.
sa slovo mašina i to sad je šta. Sekund, gledam sam, pešću jabuku. Evo, već je gotova jedna. Je tu. I tu. Vidite, ovdje nisam stavila to stupenca. Ajmo stupence, ovo je dobro. Treba mi kamena, hoću pogledam kako ima, ajde malo internet, nema kako. To internet nema. Ajde, malo. Ne! Jo! Ne! Nemaš me zezati. Ne. Istina. Istina je. A ljudi moji. Šta je ovo bilo? A to sam baš u epizodi morao pa zašto je? Aj, jo. Ljudi još posadio jedno i to i tu. Jao. Sve sam izgubila, ali baš sve. Zašto? Nema veze. Kako nema veze kad ima veze? Ljudi moji, uvijek. Koliko vam uvijek izgubim? Ajde. Još jedna, izgubio sam onu. Posadim stupence, raste, jeranja. Neće tu trebati, ja mislim, neće. Sad moram pasti. Moram i 20. Ne smijemo da padnemo. Ne.
Aj meni taj Ender Pearl. Ja zaboravio pričat o dosta ljudi. Sad ćemo napraviti spawn cove. Spawn cove, tu može. Sad moram biti tu baš tu jedno i tu jedno. Pa ćemo ga raspariti. Evo mi počne drugo. Joj, zabao prosto ljudi. Ja zaboravio. Šta ćemo sad? Napravo smo farmu. Krava, to je dobro. Ljudi, evo šta ova vrat napravo stvorimo. Stvorimo još krma. I idemo i završavamo ovu epizodu. Dakle, završavamo. Idemo se u sljedećoj. Ćemo praviti u rudnik. Tu. Tako. Spam pita. Gdje on treba. Tu. Eto ih. I pozdrav ljudi od Bosnjan. Subscribeujte, lajkujte, komentaršite. I vidimo se u sljedećoj epizodi Sky House. Pozdrav ljudi od Bosnjan. Pozdrav!